Dobro jutro svima. Šarenice Radio Televizije Srbije pred vama. Danas zaista puno dobrih priča u našoj emisiji, narednih skoro dva sata. Biće sa nama najbolja bokserka u Evropi. Zatim ćemo ugostiti najbolje šahiste u Evropi. Kako smo krenuli, ovo sve sad izgleda sjajno. I bavit ćemo se knjigom koja kritički gleda na filmove u poslednje 4 godine. Tako je, uz šah i boks i uz med i čaj, po staroj dobroj tradiciji, dobit ćeš i jedan tiganj. Po glavi? Ali ne, po glavi i ne u glavu, nego zlatni, poseban tigan različitih specijaliteta, onih zimskih naročito, pa ćemo da se družimo sa prijateljima iz Novog Pazara, pa ćemo da vam predstavimo jedan ruzmarin, poseban, leskovački, horski. Ali na početku i za dobro jutro, njih troje. Vesna Dimić, Bilja Petković i Dragan Kojić-Kjeba. Tako kreće ova nedelja. Kakav početak? Znaš šta, pitao sam naše naredne gošće, one su opuštane, da ako imate nešto što druge opuštaju, kaže, nemaju pri ruci svu aparaturu. Imaju neke čajeve tu za opuštanje, ali o tom potom. Međutim... Međutim, pa ovako da kažemo, ne pričamo o zanimanju, nego o pozivu. Tako je. O pozivu humanom, časnom, o tome koliko je važno pružiti podršku, biti tu. I koliko je lepo biti medicinska sestra, ja moram tako da kažem. I da li se možda slažeš da su to osobe na koje prve naiđemo kad imamo neki problem? Tako je. I tu mora da bude otvoreno srce da bi mi se svi smirili, ko što sam pomenio ovam. Reč utehe i podrške. Tako je, tako je. Molim vas jedan veliki aplauz za ekipu Medicinske škole Zvezdara, Ivana Stevanović, pedagoški savjetnik, nastavnica zdravstvene nege, njena koleginica Radmila Antić i dve divne dame koje će, nadam se, nastaviti da taj niz dobre i lepe tradicije šire i dalje. Zorana i Sofija, dobar dan i vama. E sad, Ivana, više od veka, evo veki 2 godine, najstarija škola na ovim prostorima. I nije se promenila misija od tog početka, jel se slažete? Pa nije, izvorna misija se nije promenila. Škola je napredovala, menjala se kroz godine, decenije, zahvaljujući potrebama i reformi, ali nekako... Ta izvorna misija zašto radimo neki posao i šta nas oblikuje i predstavlja nije se promenila.
Ostala je ista. Moramo da pitam odmah na početku kako se zvala škola. Škola se zvala Prva škola za nudilje. To je bila škola za nudilje koja je osnovana 1921. godine i veliku podršku je imala tadašnjeg ministarstva narodnog zdravlja Ujedinjenog kraljevstva, odnosno Ujedinjenog kraljevstva Engleske, a i imala je veliku podršku našeg ministarstva narodnog zdravlja. Dobro, prva direktorka beše? Engleskinja Miss Newton. Žena koja je završila prvu medicinsku školu u svetu, u Engleskoj, koju je otvorila Florence Nightingale. A inače je bila prva žena koja je u istoriji sveta bila odlikovana medaljom časti, ordenom časti. To je bilo do nje muško odličje. Tako je. Posle ovih mojih pitanja možete u slagalici ili potrebno. Da dobiju orden i Ivana i Radmila. Radmila, možda često nismo svesni zapravo koliko je važno sve to što evo i ove mlade dame, a i vi koje ste sada u nastavnom kadru, koliko je važno zapravo da se prođe kroz to da se izgradi ličnost medicinske sestre. I zato smo i rekli na ovom početku nije samo zanimanje, mnogo je više od posla i onoga čime se bavimo u životu. Tako je, baš upravo tako. Znači mi se trudimo da izgradimo kompletnu ličnost medicinske sestre tehničara, da radimo na sticanju manuelnih veština, na sticanju znanja, na onoj komunikaciji, ono što je malo čas pomenuo. Jako je važno taj prvi utisak i odnos prema pacijentima, što je naravno i zadatak medicinske sestre tehničara, da ulivamo poverenje. Tako je. Jel ova deca sve to uče? Naravno. Sve. Sve to uče. Jel ima i do ličnosti? Naravno, ima i do ličnosti. Oni, u principu, možda neki mali deo ličnosti. Ja bih volila da kažem to nekada, neka Ivana možda bolje kaže, da otprilike ili se rodite za ovu profesiju ili ne. Ima jedan deo koji je svakako urođen u smislu da ima u našoj ličnosti nešto što nas otvara da radimo jedan takav poziv i da se posvetimo drugima. A s druge strane, može da se nauči. Tako je. I nekako važno je da znamo da se za profesiju medicinskih sestara spremamo kroz različite nivoe obrazovanja. E sad, mi govorimo trenutno o srednjoj medicinskoj školi, tako da oni za 4 godine, pored stručnih predmeta i kliničke nastave koja je izuzetno važna, uče i neke druge predmete koji otvaraju empatiju, odnos prema društvu, prema ljudima. To su svi društveno-humanistički predmeti koji se nalaze u njihovim planovima i programima. Da bi nekako mogli da izgrade i empatiju, da bi mogli da razumeju čoveka, da bi mogli da razumeju potrebe pacijenata. Ali, naravno, 2 godine kontinuirano u 3. i 4. razredu idu stalno na vežbe, na nastavnim bazama. I mislim da je to nešto važno što treba da kažemo, da mi bez nastavnih baza i bez partnerstva sa ljudima na nastavnim bazama, na klinici, ne bi mogli da školujemo medicinske sestre. Dakle, obrazovanje medicinskih sestara je partnerski posao škole, odnosno obrazovnog sistema i zdravstva. I možda je najvažnija stvar koju mi možemo da kažemo kao nastavnici, to je koliko je u stvari važno za kvalitet obrazovanja, pošto smo obe na kliničkoj nastavi, naša nastavna baza je urgentni centar, koliko je važno što na našim matičnim odeljenjima imamo dobru saradnju. Ja sam na minimalno invazivnoj hirurgiji, Radmila je na opštoj hirurgiji. Koliko je važno što nas osoblje prihvata i što prihvata decu. Na taj način oni učestvuju u školovanju svog budućeg kadra. Možete da ih naučite ako sam ja 1500. pacijent tog dana. Ja kažem, sestro, ali molim vas, ja sam najhitniji slučaj ovde. Kako oni da reaguju? Apsolutno. Evo vi klimate glavo. Kako kažete ovakvim pacijentima? Šta se odgovori? Mora da postoji red svakako. I moramo da znamo red hitnosti. I zato svaki čovjek mora da, pored toga što svi mi imamo i probleme svoje i sve, svakako moramo da znamo da postoji pored nas i drugi ljudi koji imaju i teži problem. Imate ključ za ove nervozne. Ali mene sestro strašno boli glava. Zorana, 4. godina. Tako je. Sa planom kakvim posle medicinske škole? Nastavljamo. Isto medicina, tako da... Je li teška škola? Pa, teška je. Ne čuju nigde, deci slobodno. Slobodno otvorena. Pa, teška jeste, ali čovjek kad voli svoj posao, ja smatram da ništa nije teško. Ja mislim da škola ne može da bude laka na kraju krajeva, mora da bude i teška da bi se to izučilo. Sad mi recite, da, ovo je dobro pitanje. Kako beše, ima li dečaka na smeru ili... Gde su ti dečaci? Gde su momci? Sofija, je li ima kolega? Ima kolega. Naravno. Ali generalno pretežno devojke. Pa da, ali ima sad dosta dečaka. Više nego u prethodnom nekom periodu, sigurno, profesorke će to potvrditi. Sofija, humani poziv. Jeste spremati kroz školu za te stvari? Znate li šta vas čeka? Jeste svesni? Da. Dobro. Kako se tebi dopada u školi? Super.
Dobro, kada ti odgovori? Znači, Sofija, izvinite, sestro, sačekajte. Ivana, evo, rekli smo 102 godine škole, u ovoj monografiji 75 generacija, evo kako ste to divno sročili, posvećenih našem zdravlju. Šta sve možemo da nađemo u koricama ove knjige? Vi ste dobili dve različite. Tako je, jedna je povodom 50 godina. Tako je. U tim monografijama one su različite i različitog su sadržaja. Monografija za 50 godina je pisana da dočara pre svega tradiciju i da pomene neka važna imena. A monografija za 75 godina, to je negde 90-ih godina stvarano, je imala ideju da pored tradicije da malo ozbiljniji prikaz kako se ne samo medicinske sestre, pošto medicinska škola je izvorno nastala za medicinske sestre i do tamo Drugog svetskog rata i negde 50-ih godina je bila za medicinske sestre, a onda je zdravstveni sistem prepoznao potrebu za drugim profilima. Tako da mi danas školujemo i druge profile i ta monografija je imala zadatak da prikaže sve obrazovne profile. Znači, medicinsku sestru tehničara, laboratorijskog tehničara, farmaceutskog tehničara i sanitarno-ekološkog tehničara. Divno, moram samo da pokažem Slobodanu. Stručnost i deo sebe podarili su školi i onda na nekoliko desetina stranica imena i prezimena i godina stupanja na posao. Pa divno, zaista niste nikoga zaboravili. Pa ne, to je iz arhive škole rađeno, tako da potrudili su se. Čini mi se, ja sam tada bila đak, moram da priznam kad se to stvaralo, ja i koleginica. Tako je, ja sam bila đak ove škole i naravno da je to velika čast i zadovoljstvo. Sigurno. Možda je važno da kažemo da nekada su se, nekada u tim prvim generacijama, učenici su zvali su se učenici pitomci i pitomice medicinske škole. Bile su pitomice, ali su bile samo devojke. Tako da vi imate dve pitomice danas i još dve mlade nade koje su iz te škole. Možda je važno da znate isto da ta škola je u monografiji se potrudila da ne samo da ovekoveči svoj rad. Htela je da ostavi istoriju i mlađim generacijama odakle mogu da se podsećaju i da uče. Radmila, je li ima interesovanja? Mislim, neke škole postoje koje imaju 1000 mesta, prijavi se 2000, druge koje imaju 1000 mesta, prijavi se 200. Kako je kod vas? Ima velikog interesovanja za našu školu, generalno kao školu. Dobro. Inače, ono što nismo rekli, mi smo najveća škola u Srbiji. Mi školujemo čak 52 odeljenja. Ivana je malo čas rekla različitih profila. Što se tiče profila medicinske sestre tehničar, mi školujemo 6 odeljenja svake godine, odnosno 24 odeljenja. Tako da stvarno ima veliko interesovanje. U principu upisuju odlični učenici, samo i i to je to. Jel ih pratite? Izvini, šta posle? Naravno, naravno, obavezno je pratimo. Imamo kontakt, naravno, i sa bivšim đacima, a i psiholog naš vodi računa o tome, radi se. Jel ostanu odmah u poslu ili ima i dobrog dela onih koji nastave studije pa budu i doktori i doktorke jednog dana? Pa u principu, otprilike, veliki broj ostane u ovoj profesiji i pronađe se, znači da je to nešto što je on izabrao. Naravno, ima onih koji upisuju i neke srodne možda fakultete, ali uvek ima i onih učenika, tako je. Ali uvek ima i onih učenika koji upisuju nešto što nema veze sa medicinom, što je i u drugim školama i normalno nekako. Ali ono što je najvažnije je ta plemenitost koju zapravo ponesu posle 4 godine, kao što će i Zorana i Sofija, je li tako, devojke? Da. Medicina takođe, kao tvoja drugarica. Dobri su im planovi. Pa, ja se nadam da će se... Nećemo da kvarimo. Da, da, da. Uvek uče doktori. Lepo. Mnogo vam hvala i evo sve čestitke u ime ekipe Šarenice. Tu smo uvek da vas podržimo i da sa vama slavimo lepe jubileje. Hvala i vama, bilo je čast i zadovoljstvo. Hvala vam. Pozdravite naravno i ostale kolege i koleginice. Hoćemo, hvala. A mi da zapevamo. Sad ćeš da čuješ šta slušaju u medicinskoj školi kad završe školu. Kad polože ispit. Kad polože sve. Vesna Dimić i naš narodni ansambl. Sedim u jednu noć
Divno. Hvala, Vesna. Nismo, ali mogli bismo da budemo u jednom parijskom lokalu. Dobro, ali nemaju oni ovakve tiganje. Odmah odgovori koji je najbolji način da shvatiš šta deca vole i kada kuvaš, kako si rekla, svaki dan je ko slava i kao puk vojske da imaš. Pa kao puk vojske. Kada si... Što bi rekle ovaj bake, treba to naraniti. Kada si kao naša gošća majka četvrlo dece. Monika, dobar dan, dobrodošli. Onda ti je svaki dan slava u kući. Dobar dan, poštovanje. Je li istina kada ste majka četvrlo dece svaki dan kao slava u kući ili kao Nova godina? I kuva se. Kao Nova godina. Kao Nova godina, dobro. Monika, dobrodošli. Pozdrav za decu. Pa su oni najviše krivi, pod znacima navoda, za sve ovo. Krivo je porodiljsko. Je li tako? Tako je. I korona, nažalost. I korona. Šta se desilo, objasnite. Pa desilo je se to vreme korona, ja na porodiljskom, a navikla uvijek da radim nešto, a ne mogu da sedim kući. I onda sam počela da napravila Instagram stranicu Zlatni tiganj, tu kačim recepte. I krenulo je. I krenulo je onda tako. Tu su recepti svakodnevno, šta sam kuvala, šta kuvam, od normalnih do malo težih recepata. I to je tako krenulo i traje i dalje, evo, 3 godine. Jesi se iznenadila? Da. Jesi, pozitivno. Pozitivno, jer ja kad sam to krenula... Koliko su u stvari ljudi dobro odreagovali. Tako, ja sam, kad je to sve krenula, ja kažem, kad su pitali kao, ćeš da prodaješ, ma rekao, ma ko će od mene da kupi nešto? Ali iskreno, tako je bilo. Međutim, lepo. Zadovoljna sam. Htio sam te pitan, kakvi su to sad laki i kakvi su teški recepti? To si pomenula, od laki pa do teški. Pa laki je staviš u šerpu i to je to. Zaboraviš u njega. To bi znači ja mogu da napravim nekada. Tako je. A šta su teži, mora malo se bavi čovjek time. Da se bavi, da obilaziš, da li je dobro, da li nije, da zalivaš sa sosom, da ovo. I šta sad spremaš? Sve spremaš? Što stigneš ili si se specijalizovala za... Specijalizovala sam se za dečije rođendane i tako proslave te manje. Šta vole klinci? Pa kiflice. Kiflice vole. Kiflice. Slatke, slane. Slane, iskreno. Iznenadila sam se slane. Pica, kiflice su im omiljeni. A odrasli obožavaju Nutella i malinu. Je li tako? Malo smo zamenili ovaj. Nutella i malinu. Tako je. Ova je sa malinom, rekao bih. Tako je. Da. A ono su dole slane. Slane i imate ovde princes krofne slatke i slane sa govedom. Ovo nisu laki recepti na stolu. Ček, da se zadržimo kod slanih princes krofni sa goveđom pršutom. Sa goveđom pršutom, draga moja, princes krofna. Pa možemo da švercujemo ovo kao nešto slatko. Da, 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 ono ispod pršuta. Je li važna informacija da praviš sve osim sitnih kolača? I čije je slona nadležnost? Slušamo. Sitni kolači pravi moja svekrva. Dobro. Jer ja nemam živaca. Pozdrav za svekrvu sa živ Nemam ja živaca, to sve pipkam fino, seckam, ona to sve lenirom. Stvarno, nemam živaca, ona je zadužena za to. Svekar je zadužen za prevoz, nekad suprug i to je tako. Jel klinci prvo probaju? Više im je dobro. Verujte, ne probavaju više. Više ne probavaju. Ne želimo, mama, da probamo više ništa, sve je dobro. Sve znaju šta je na malinom tiganju. Dobro, nema veze, dovedu drugare. Pa to da. Uvijek ima drugara koja vole da probaju. Uvijek ima rođendan. Je li istina da je jedna od želja bila da stigneš i do Šarenice? Ja moram to da ti pitam. Ja kažem, ja sad mogu da umrem. Nemoj, molim te. Meni je ovo onako... Kako veselje u ovoj dedi. Meni je ovo bio onako životni san da dođem u Šarenicu, jer je to emisija mog detinjstva. Ali stvarno, bez lažne skromnosti, bila sam na više emisija i tako gostovanja, ali ono mi je bilo... Da meni srce bude na miru. Deda Mraz je došao ove godine. Pre Nove godine. Odakle si sad, ako je srce na mjeru? Na mjesto. Na mjesto, iz Bosne, Zavidovićem. I Zavidovićem. Pozdrav za moju mamu. Pozdrav, ali u Beogradu živiš i sve ovo praviš. Ja živim u Beogradu, a moji su i dalje Bosne. Ali pozdrav i za svekrvu, za sitne kolače, molim vas. Slušaj ovako, sledeći put kad se budemo družili, da dođeš sa sitnim kolačima, ali sve sama da ih napraviš. Ne, možeš. I da povedeš svekrvu. Može, to, da. Samo ako svekrva dođe, onda je okej, inače ovako solo ne vredi. Mnogo ti hvala. Nama se sviđa, pa bilo da su teški ili laki recepti. I pozdrav za dečicu, naravno. Hvala puno. I ne morate ništa više da probate, deca, od kolača. Sve je u redu. Možete od takova do rudnika. Može? Tako je. To je vezano za kut golija. Da zaigramo, nego šta. Idemo.
Od Takova do Rudnika. Hvala našim dragim prijateljima Kut Golija. Naravno, negujemo amaterizam i u Šarenici. Od Takova do Rudnika. Od Obrenovca do Požarevca. Prosto se nastažam gde ću drugog i trećeg. Možda jedan dan vamo, jedan dan vamo. Slušaj, ti ideš na jedno mesto, ja na drugo. Ili da podelimo po dan. Ili da vidimo ako možemo da stignemo sve. Po dan, po dan, možemo. Srboljub Ninković i Goran Asović, sa nama poštovanje. Da nastavimo da negujemo amaterizam. Srbo, je li tako? Bez te ljubavi u kolu i radosti, pa ne može ni nas da bude. Gde ćemo se družiti narednog vikenda? Družit ćemo se u Obrenovcu 2. i 3. decembra, već više od 4, skoro 5 decenija. Centralni savez amatera u kulturi Srbije organizuje smotru reprezentativnih folklornih ansambala Srbije, izabranih iz cele Srbije na okružnim i međuokružnim takmičenjima u Beogradu. I to je ono što je kruna našeg ovogodišnjeg rada. Pokraj svih smotri koje smo organizovali, to je završna smotra koju Savez organizuje. 2. i 3. je li tako? Koliko će učestvovati? Po dva koncerta svakog dana, pošto ima 16 grupa, po 25 minuta, to tako izgleda. Obrenovac je zahvalan za takve stvari, sala je uvek puna, jer su folkloraši tamo, ja sam iz Obrenovca rođen, tako da vole igru i pesmu, tako da oni koji žele mogu dođe da vide. Najreprezentativnije što je u Srbiji u ovom trenutku moguće vidjeti. Satnicu znamo sada ili da nađu ljudi na društvenim mrežama? Satnice ima već od 14. prvi koncert, od 17. drugi koncert svakog dana. To je pravi okršaj. Pa, uvek se trude da budu što je moguće bolji, ako su fenomenalni. Naše najveće društvo uvek se trude da budu najbolji. I ako sami znate, Ana Abrašević, je li tako? Tako je, pamte se ti amateri. Pamte se, kako je bilo dve godine, Abrašević. Samo dve. Doda jednu nulu. Plus 15. Dodaš nulu. Plus 15 još. Dobro. Morade, pa kako mi sad da stignemo? Kako da se odlučimo od Obrenovca do Požarevca? Nadam se da vam neće biti teško. Ja lepo kažem da se podeli. Malo u Požarevcu, malo u Obrenovcu, da se lepo družimo, da vidimo najbolje folkloraše koje Srbija ima. U Požarevcu smo 2. i 3. decembra u organizaciji Saveza folklornih ansambala Srbije uz podršku Ministarstva kulture, Ministarstva za dijasporu i grada Požarevca. U dvorani kulturnog centra će se na sceni predstaviti 18 najboljih koji su delegirani na međuokružnim i okružnim smotrama koje su održane u svim delovima naše zemlje i su u obavezi, znači ansambli, da izvedu program u trajanju do 25 minuta gdje ćemo vidjeti po dve igračke numere i negde između tih igračkih numera budu pevačke i instrumentalne numere. Je li tu postoje varijanta da neki ansambli igraju iste igre, na primjer? Pa postoji, bude. To je mogućnost njima i postane. Sve zavisi kako koji ansambl i planirao i zamislio. To su igre koje ansambli nisu izvodili u prethodnom periodu. To su nove igre koje su postavljene za taj takmičarski deo. Prvo na okružnim smotrama gde žiri delegira ansamble, gde nakon tih okružnih smotri imamo i sastanke gde žiri ukazuje na nedostatke koje bi treba da otklonimo da bi što bolje se predstavili na toj republičkoj smotri i kasnije onda na republičkoj smotri isto, odnosno komisija ili žiri, kako mi umemo da kažemo, u sastavu od 7 članova izabere najbolje među njima. Satnicu da li imate zbog naše publike da kažemo? Imamo satnicu i evo pozivamo prvo Požarevljane, a onda sve one koji vole da igraju, pevaju, da se druže, da vide nešto lepo na sceni od naše tradicije. Isto idemo u dva bloka oba dana, od 15.30 i od 17.30 idu oba koncertna bloka. Mnogo vam hvala. Družimo se i negujemo, naravno, tu ljubav u kolu. I lepo ste ovo rekli. Ko može da stigne do Obrenovca da vidi dobro folklor, a ko može u Požarevac, naravno, ko ima mogućnosti. Hvala i vama. Hvala najveće. U nastavku ćemo da pričamo, rekao sam, sa najboljom bokserkom u Evropi i zatim ćemo i da pričamo sa najboljim šahistima u Evropi. Oni imaju dobro jedno pitanje. Kažu, naši fudbaleri kad osvoje evropsko prvenstvo, to se slavi 7 dana, a šahisti kad osvoje evropsko prvenstvo, to je kao dobar dan. Ali zato su oni poslednji, zato će biti s nama i svi. Jedva čekamo da nam dođu. Naravno, danas je o jednom Ruzmarinu, prijatelji iz Leskovca sa nama i kad ti kažem klapa, ko ti je prva asocijacija? Pa neka Dalmacija možda, ali vidjet ćemo kako to zvuči u Beogradu. Da, gitare, more, vino. Gospodin Frano Lasić uskoro sa nama uz čaj i med, kako drugačije, ali pre svega toga reklame.
Čak i vrapci na grani znaju da ja sad ovde kažem i dalje pratite Šarenicu Radio Televizije Srbije. Dobrodošli natrag, hvala vam na tome. I čak i vrapci znaju da pre muzike ide priča sa našim dragim gostima. Dajte još jedan veliki aplauz, gradski kor Ruzmarin, Leskovčani danas u Šarenici. Dragane, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Je li to ovaj najmirisniji Ruzmarin u Srbiji? A sigurno neko je najbolje peva? Pa normalno. Koliko je duga tradicija. Mi zapravo smo se danas sastali da vam čestitamo i da slavimo jedan onako prilično važan jubilej. Hvala, hvala na čestitkama. Ruzmarin uskoro proslavlja 40 godina postojanja i rada. Održat će veliki koncert 13. decembra u sali Narodnog pozorišta u Leskovcu. Tako da ljubitelji starogradske, starosrpske muzike, odnosno ljubitelji muzike koju neguje Ruzmarin, izvolite, mogu slobodno da dođu da nas posete. 13. decembar, sala Narodnog pozorišta u Leskovcu u 19.30 sati. Je li ima tu kod vas u horu neko ko je od početka tu? Ima. Ima. Evo, dve, tri ove dame koje se javljaju. Tako je. Bravo. Znači, 40 godina postoji hor. Tako je. One pevaju od druge godine. Da. I već su u horu. Upravo tako. Je tako, devojke? Nego šta? Ali rekla ova gospođa, nismo baš 40 godina u horu. Dobro, dobro. Ali, Dragane, izgleda da dame vode što se tiče brojnog stanja. Uvijek je tako. Je li uvijek bilo tako? Uvijek je bilo tako. Pa, i tako i treba da bude. Bravo. To ste kao lepša slika. Bravo. Da. Evo, pogledajte. Upravo to. Vidite sad razliku. Pa normalno. Jesu li ovo sve stalni članovi danas sa nama? Stalni članovi Ruzmarina. Hvale nam još tri člana. To su upravo jedna članica koja je postala mama, jedna koja treba da postane mama. Pa, bravo. I još jedna opravdano koleginica. Lepši će pevati. Recite mi, rekli ste starogradska muzika, je li to osnova? Tako je, starogradska muzika, starosrpska muzika, tradicionalna muzika. Znači, očuvamo kulturu našeg kraja, naše muzike, da se otrgne od zaborava. Bravo. Bravo. Dok vi dođete do vašeg mesta gde pevate u horu, hvala vam još jednom, zauzmite svoju poziciju. 13. decembar u Narodnom pozorištu Leskovac. Tako je, Ruzmarin. Čeka vas Ruzmarin da pevamo svi zajedno, ali generalna proba. Tako je. Danas u Šarenici. I pozdrav za Leskovac još jednom. Izvolite. Yahoo!
Divno. Hvala našim dragim prijateljima iz Leskovca. 13. decembar, je li tako? Tako je, 13. decembar u Narodnom pozorištu u Leskovcu. Volimo film. Volimo film, da. Šta, zamislim kako svi oni koji su pravili filmove strepe kada vide da se knjiga zove kritički vodič kroz srpski film u poslednje četiri godine. Kao šta li će napisati, šta li će da kažu, reći, gde smo dobro uradili, pa, šta pa, nije bilo još dobro. Još pisci pa se sad boje knjigama o filmu. Đorđe Bajić i Zoran Janković u Šarenici sa nastavkom, jel mogu tako da kažem? Apsolutno. Kao što filmovi imaju nastavak. Pa mora i kritika da ima. Tako je, ovo naša knjiga ima nastavak. Ovo je prvi deo, a ovo je drugi. Od kad do kad je taj vodič? Od... Ovo je od 2017. a ovaj novi 18-22. Da li to hoćeš da mi kažeš da taj od 2010-2017 imao manje filmova za kritički osvrt nego ove četiri godine poslednje? Ne, ne, ima više. Ima više. Znači, ima više filmova. Radilo ali, boga mi, za ovih pet poslednjih godina ima 85 filmova. To sam htio da kažem, da je produkcija malo povećala rast, rekao bih, i da je možda i to razlog. Yes. Kako je prošla ta prva knjiga? Šta su rekli ljudi koji su pominuti u knjizi? Da li imaš neke odjeke? Pa imamo i neke posledice, tako da... A što se tiče knjige, dobro je prošla. Evo i drugo izdanje je izašlo i rasprodato i drugo. Tako da se nadamo da će biti i treće u nekom trenutku. Ko je krivac, Zoki? To. Za ovu knjigu, mislim, ja mogu da priznam, ja sam to tokom promocije stalno poentirao. Mi smo prvu knjigu pisali zajedno sa Ivanom Velisavljevićem. Nekako smo zajedno došli do tog koncepta kako tekstovi izgledaju da budu svi jednoobrazno postavljeni. Ali nekako, evo ja mogu da priznam da sam stekao utisak i to je impresija koja je od 2015. od kad smo počeli da radimo, da je Đorđe mnogo više zalegao za obe knjige nego ja. Mi dosta toga radimo zajedno, ali evo konkretno što se ovih knjiga tiče, dosta toga je zavisi od njegove energije. Vi ste napisali kritički vodič, ali oni koji vas kritikuju, odnosno kritikuju ovu vašu kritiku, su i te kako zadovoljni i kažu kad postoje ovakve knjige, onda je to zapravo jedno onako lepo svetlo za budućnost srpskog filma, pa, mislim, domaćeg filma. Jeste, jel vam to u redu kritika? Jeste, mislim, ja živim za kritiku, mislim, nemam problema s tim. Mi smo, inače, kad smo počeli da se bavimo kritikom, mi smo one generacije koje su bačene na internet, gde su se otvorile te dveri komentara i mi smo kroz tu zlobu i tako napade malodušnosti prošli i sad smo potpuno formirane ličnosti koje mogu da istrpe sve, samo što mi smo sad u čudnoj poziciji. Evo, mi imamo treću zajedničku knjigu. Pre toga smo nas 10-11 napisali nove kadrove i mi se nalazimo sad u situaciji da promovišemo knjigu Kritički vodič kroz srpski film, gde je 85 filmova u prethodnom periodu 2017. bilo 225, a sve manje prostora za kritiku. Znači, gde objaviti, znači, to smo sad... Gotovo da ne postoji. Gotovo da ne postoji. Ukinuta je, nestajala je pod tim terorom tih PR saopštenja, prepričavanja filma, prevoda uz Google Translate. I nekako smo ostali na toj vetrometini, ali to je jedna jako lepa pozicija, pošto naučite da se borite. Eto, to je mnogo važno. Da, i mislim da je dobro da postoje kritičari na sve strane, zato što jednostavno ljudi treba da shvate kritiku, da je prihvate. Ako to znaju, mislim da će dobro posao raditi sa nekim... Evo, mi volimo da pominjemo stalno što nam je rekao Goran Radovanović, reditelj između ostalog filmova Enklava i čitavog Hitna pomoć i čitavog niza uspešnih dokumentaraca. On je nama rekao, do duše u privatnoj komunikaciji, da smo nas dvojica vrh srpske nekorumpirane filmske kritike. Tako da, eto, to vam je najdraža kritika. Da, to bi mi bilo, moglo da ide apozicija iza Zagreda, ja pristajem na to. Dobar čovek i nekorumpiran kritič. Đole, s raznih nivoa se svaka kritika, ne samo filma, jer formira to su godine i istraživanja i gledanja i voljenja filmova. Koliko je film ogledalo svih nas, na života, društva, zemlje cele? Pa evo, kad smo slagali po hronološkom redu su složeni filmovi, kako su imali premijeru i kada se čita, recimo, od 2000. do 2022. knjiga po redu, ne, da ne preskačete, nego da čitate kako su izlazili filmovi, ja mislim da se apsolutno vidi, znači, šta se je menjalo, koji su bili prelomni neki trenuci, ne samo u filmu, nego u čitavoj zemlji. Tako da je to dosta zanimljivo. Reflektuje se to veoma. Da. Zorane, mogu da pitam, da li se samo nalazi kritika u knjigama ili ima još nešto? To je po obrascima smo radili, koji smo sami ustanovili. Znači, kada svaka kritika krećemo po kalendarski po godinama, ali svaka kritika ima taj isti izgled, isti sastav, znači kreće se od faktografije. I to nam je oduzelo jako puno vremena, naročito u slučaju prvog vodiča, jer kod nas smo jedna zanimljiva zajednica i sjajan narod sve ukupno uzeo, ali nam nikako administracija i to podaci nam ne idu.
Tako da smo mi skupljali, proveravali sa špica, prepisivali rukom, pošto se često ne podudaraju imena scenarista, kostimografa, špica i to. I kada otvorite bilo koju našu kritiku, u ovim knjigama, znači ide to, faktografija, ko je šta radio na filmu, znači špica, trajanje, engleski naziv, onda imamo kratak sinopsis. Tako je. U prvoj knjizi smo morali mnogo više da pišemo mi ručno sinopsise, pošto nije bio ni toga. I onda kreće taj glavni deo gde je naš kritički osvrt. I završava se tekst recepcijom o filmu, kako je film prošao na festivalima, u bioskopima, što je egzaktnije, što potpunije da smo mogli. Ima jedno malo vežbanje mazohizma sa naše strane. A to je da na kraju smo, to je išlo u Antrfileo ili na kraju, navodili smo izvode iz tuđih kritika. Znači, ne ovo što smo nas dvojice ili Ivan Velisavljević u slučaju prve knjige što smo pisali, nego neka treća, četvrta, peta osoba. I gledali smo uvek da to bude baš zbog tog mazohizma, da to bude kontra našem stavu. Ako smo mi film pohvalili ili se pohvalno izjasnili u načelu, tražili smo nekoga koji je film doživao potpuno drugačije ili da. Da. Je li kritičari nužno gledaju film u bioskopu ili ne mora? Ja mislim da je to vrlo potrebno. Da čak i loš film je bolji kada se gleda u bioskopu. Tako da uvek se trudimo. To je pravilo. Jest. Ima možda ta neka niša filmova koji su možda i pravljeni za neke druge načine gledanja. Ali svakako je bioskop i mi mnogo volimo da idemo u bioskop. Tako da. Hvala vam na gostovanju. Sa Zoranom sam se danas upoznao. A za sve filmađe imam savjet. Đorđe ima odlične dve knjige. Tako je. Smrt, ružištvo, sam i umri ljubavi. Pa probajte, pročitajte da ga kritikujete, ali nećete moći. Ozbiljni trileri su u pitanju. Napravo je film po tom scenariju. Pa ću ja doći da pričamo o tome. Dakle, da je ovaj reč kritike čuvamo od Zorana. I da Zoki kritikuje onda to. Sve smo pokloni. Hvala. Mnogo vam hvala. Čitat ćemo ovaj vodič. Kebo, izvolite. Ovakve ovacije retko ko dobije u Šrenici, moram da vam priznam. Dugo sam tu, pa garantno je da Dragan Kojić Keba dobio velike ovacije. E sad idemo na nešto što je nastalo kao spoj istarskog morskog kamena i vojvođanske grude zemlje. I sad Dejana će da nam objasni o čemu se tačno radi. U pitanju je lekovito bilje. Dejana, jesam pogodio ovo što sam rekao? Jeste, pogodili ste, pogotovo za ove ovijacije posle Kebine. Za ovacije, za Kebu, dobro, ali ovacije su iz lekovito bilje. Međutim, interesuje me ovo istarski morski kamen, pa vojvođanska gruda zemlje. Pa, kako sam ja rodom iz Pule, a moj suprug je sa severa Banata, jedno malo lepo mesto Banatska Topola, okolina Kikinde, svi se pitaju otkud taj spoj. Pa spoj je tako što smo jedno leto bili zajedno u Puli na onim lepim stenama Lungomara i moj suprug je izjavio: ženo, ja ću da gajim lekovito bilje. Tamo se setio da će da gaje lekovito bilje u Topoli. U Banatskoj Topoli, tako je. A gde bi ovo bilje bolje uspevalo? Da li u Puli, u Istri ili u Vojvodini? Pa ne, Istra kao i Dalmacija, ona je stenovita, drugačija vrsta zemlje. Banat, tako je. Banat ipak traži nešto malo drugačije. Svaki deo zemlje ima svoju neku biljku koju može da iznedri onako kako treba. Mi smo jedno 3 godine testirali i uspeli smo da usavršimo kvalitet kamilice, nane, matičnjaka i timjana. Između ostaloga, svašta nešto mi isprobavamo. 8. godina smo u tome, ali ponosno se dičimo sa sertifikatom organske proizvodnje, kako kod nas, tako i u inostranstvu, i možemo stvarno da se hvalimo kvalitetom naših bilja. Šta to znači organske proizvodnje? To stalno govorimo, a mislim da malo ljudi razume da tu možda potrebno više rada nego kod obične proizvodnje. Pa evo sad ću vam... Grešim ja možda? Ne grešite. Sad ću vam reći. Evo, mi smo 8. godina u poslu. Još uvek ne možemo da se osvrnemo, da vidimo gde smo što se tiče finansijske strane. Organska proizvodnja traži dosta ulaganja i jako puno vremena. Znači, to je jedan dugoročan posao. Ja i suprug ovo radimo za možda čak ne ni našu decu, već za možda naše unuke. U posao je uključen suprugov brat. Tu smo uključili kompletnu familiju, logistike sa svih strana. Ne možemo sve sami. Tako da Željko Kurunc, brat od mog supruga, je u selu sa radnicima. On je tamo pravi logističar. Moj suprug Zoltan Kurunc, on je idejni tvorac i pokretač cele. A vi se bavite slikanjem za društvene mreže? A ja se... Da, a ja gledam da Saturu negdje promovišem u Srbiji na našim prostorima, da se ovo naše bilje prepoznaje
prepozna kao jedan dobar kvalitet. Smešno zvuči kad kažem zašto pijete filter kesice. Zašto se ne setite kako su vaše bake vama kuvale čaj? Ili vaša majka, ili nana, ili komšinica, ili bilo ko. Svi danas toliko brzo živimo da ajde što pre da skuvamo čaj, filter, kesicu i... Ove devojke za vas kada se vide na ekranu, one se smeju, kao da su pile neki čaj za smejanje. Međutim, ove biljke su ovde zaista dobre za organizam. Rekli smo nekada kada nije bilo lekova, čajevi i ove biljke su lečili ljude neku reku. A tako je, vi ćete pročitat ćete svuda u nekim starim zapisima kako je svaka boljka ima svoju biljku. E sad, danas to više nije tako, ali definitivno može sprečiti nešto u bolesti. Preventivno možemo... Pomoći. Mi imamo kod kuće dva klinca od 7 i 10 godina. Mi, recimo, hladnu nanu pijemo u sred leta. Pa da, to je odlično. Sa 10 godina mi nismo bili 3 puta kod lekara. I ne znam ni šećer, samo onako svež čaj. E sad, ja ne znam da li je to do lekovitog bilja ili stenovite Istre i mora. Imamo malo do bilja. Rekli ste da ne pijemo iz kesice. Ovo je aparat, ja ga zovem aparat pored vas. Ajde, pokažite mi kako on deluje. Šta se tu tačno radi? Maj, u 21. vek svašta po prodavnicama ima. Ne mora više lončić i cedka. Da cedimo, tako je. Klasična varijanta. Imate razno raznih ovakvih čajnika da kupite, gde vi samo sipate biljku, poklopite vruću vodu, poklopite, ostavite 5 do 7 minuta. I pritisnemo dole. Pustite. Bilj ide dole, a mi sipamo gore čaj. Za vas i za mene, draga moja, dobrodošli na šolju čaja. Ovo je od čega čaj? Ovo je gospođa Nana, ja volim da je zovem. Šta mi je bolje ako popijem Nanu? Na što utiče? Smiruje stomak, živce, šta radi? Manje ćete, definitivno gorni respiratorni putevi će vam se lepo ovaj. Dobro. Šta ste rekli da imate još? Imamo matičnjak, on vam je uveče za opuštanje i smirenje. Ukoliko neko pije neke antidepresive, matičnjak nije preporučljiv. Ja ne pijem, ali probat ću i ovaj matičnjak. Dobro, što još ima? Imamo kraljicu prirode, a to je kamilica. Šta pričati o kamilici, zaista. I još ste rekli još jednu. Imamo timijan, njega mi slabo poznajemo. Njega dosta vole timijan. Njega dosta vole Turci i Grci. On je kao začinska biljka. Evo, pogledajte, možete i da pomirišete, fantastičan je. On je super za kašalj. Zašto za? Za kašalj. Za kašalj. Smanjuje tegobe kašlja. U principu, svaka biljka nešto čini. Ako ste vi jako bolesni, naravno da vam bez lekara neće ništa pomoći. Moram odati taj, ja ga volim bez šećera, jer jednostavno taj pravi ukus, malo i opor ukus čaja neki put meni prija. Ali smo rekli, ne stavljamo med, je tako? Pa nije preporučivo, to ćete čuti i od medara. Med gubi na svojim lekovitim svojstvima ukoliko ga vi stavite u šolju vrućeg čaja. Mi ga kod kuće pijemo bez ičega. Dobro. Ponekad neki limun, mada u principu sve je stvar navike. Da. A med vam je super, zasladite se prvo kašičica meda. Probamo med, onda čaj. I onda guštirate čaj. Dejana, bilo mi izuzetno zadovoljstvo. Pozdravite vaše u kući i nadam se da ćete nastaviti sa proizvodnjom i da se vidimo jednom prilikom. E, pa pozvani ste u maju, nam je žetva kamilice na 38 hektara. Možete i da se zaradite zajedno sa nama. Dobro, dajte mi čaj da ne idemo da radimo, da ne kažete više. Hvala vam. Kad je u maju je berba? Maju. Dobro, žetva, izvinjam se. Tako je žetva, mada naravno poljoprivreda vam sve zavisi od vremena. E, sad ćemo mi ipak sačekati, kucnut ćemo sa živjeli, sačekat ćemo prvo da probamo med i nešto slatko, pa onda s čajem. I da poništimo ovu odluku, med u vruć čaj. Nikako, ne boj ša. Apsolutno, med ne ide u vruć čaj. Potrebno je ipak da bude mlak zbog denaturacije vitamina i drugih hranljivih i onih korisnih materija koje u stvari sadrži taj med. E, tako. Dobrodošli, Pavići, dragi. Najveći pozdrav iz Šarenice za Oglađenovac kod... Oglađenovac kod Valjeva. Od Valjeva. Jesu tamo pčelinjaci, jel ih najviše ima tamo? Jedan pčelinjak je tu u Oglađenovac. A u Belom polju? U Belom polju je drugi. Jel najlepše u tim selima u Srbiji, Nebojša? Za nas jeste. To je brdsko-planinski kraj, tako da imamo puno toga za pčele. Moja baka govorila bolje reč nego lek. Mi sad kažemo bolje med nego lek, ali u stvari med je lek. To je nešto što svi treba da znamo. I hrana i lek u isto vreme, da. Tako da možete se i poslužiti. I hrana i lek, ako dva su u porodici, koliko dugo
kao tradicija, kao filozofija života, vrednog rada, pa i porodice na okupu, kao u košnici. Baš tako, baš tako. Kod nas u porodici i moj pradeda i moj deda je bio pčelar. Nažalost, otac je to prekinuo zbog alergije. Morao je, imao opravdanje. Morao je, ali ja sam tu malo potpomognut od strane njega i te tradicije, pogotovo zbog mog dede Jove, opet počeo da se bavim sa pčelarstvom. Ja mislim da bi deda Jova danas bio mnogo ponosan da mu kažete da ste došli u Šarenicu i da vas gleda, nažalost, nije više sa nama, ali ćemo mi da završimo priču o njemu nešto kasnije. Blago vama sa ovakvim divnim ženama u kući, u domaćinstvu. Miro, da bi nešto bilo ovako, onda mora puno da se radi. Pa i ove mlade cure da zavenu rukave i one da rade. Svi učestvujemo zajedno. Ja u pčelinjaku, oni iza pčelinjaka. Šta dama radi u pčelinjaku? Dajte nam ovako. Kako vam izgleda radni dan? Pa naporan je, težak, puno odricanja, ali ljubav je na prvo mesto. Jeste znali da će sve ovako da ispadne kad ste kretali? Kako je uopšte krenulo? Pa Neša je prvo počeo, ja za njim, deca za nama i eto tako. Jel' tako? Niste mogli da zamislite da će dovde da se stigne? Ne. Šta je bio neki prvi plan, Nešo? Pa da se čisto proba, jel' da? Da ne preskočite to s kolena na kolen. Pa jeste, od uvek prilike me to stimulisalo da počnemo sa gajanjem pčela. Med za naše potrebe i to tako svi počinju i onda to se polako širi. Tako je. Kažu, jedan od najcenjenijih proizvoda koje nam pčele donesu je perga i vi je takođe pravite. Kako bismo gledalcima objasnili kakav je to proizvod? Šta je u stvari perga? Perga se ne pravi, mislim, ne pravimo mi, nego pčele u principu, ako mogu da pokažem. Evo je, da, molim vas. Pre toga polenov prah koje pčele skupljaju, unose u košnicu i pakuju u saće, dodaju svoje enzime iz pljuvačke. U saću se fermentiše određeni period i tek posle zalivanja medom je perga praktično spremna za upotrebu i kao takva... Kako se upotrebljava to, da objasnim? Upotrebljava se u ovakvom, da kažem, izvoru. Tako je malo zrnasta. Ona je zrnasta jer se vadi pomoću... Vadi se pomoću zumbe ručno i taj jedna, nekoliko tih perlica. Jedna ova bobica, perlica, da kažemo, nekoliko se stavi pod jezik i lagano se topi i na kraju što ostane se proguta. Ona je dobra za imunitet, za zdravlje u ovim danima prelaznih godišnjih doba. Za imunitet pre svega, da. Jel svaki dan možemo da je... Može, nema ograničenja. Koristi se 1 do 2 grama u toku dana i... Lepo. Miro, Livatski, Bagremov, med uljane repice. Šta sve pravite? Šta ste nam sve doneli danas? Pa ovo je Livat, bože, Bagremov med. Hajmo redom. To je Bagrem, ovo je Livat. Brown je uvek Livada. On je uvek onako i gušći i tamni. Jeste. Deca više vole inače, zato što je blagog ukusa. Više preferiraju Bagremov. Jeste, ali svako po ukusu, kako se kome šta dopada. Dobro, a ove druge teglice, ove što liče onako malo neke kremove slatke. Jeste, ovo je Imunostar, to je sa... polenovim prahom, jeste sa pergom. Jel to može da bude prevencija? Ne mora da nas zaboli grlo ili nešto da bismo... Tako, mi smo našu decu sa tim, što kažu, prevenciju radili da se ne bi razbolali. Nevena, je li ti ideš sa mamom u pčelinjake ili imaš neka druga zaduženja? Uzmi mikrofon, molim te. Pa ponekad, ali retko. Više radimo, vadimo pergu, na primer, samo med ili mislim šta možemo... Što kaže tata perlice. Da. Tačno. Dobro, znači šta se od posla pojavi, nema bežanja, mora da se radi. Da. Šta kažu drugari, jel im slatko sve ovo što vi proizvodite i time se bavite? Pa jeste, mislim, i kad idemo na slave mi odnesemo... Lepo, uvek se obraduju. Da, jeste. Katarina, ko je zadužen za društvene mreže, da čujemo? Pa više tata nego mi. Tata? Dobro, a ti? Pa ja... Da probaš sve ovo. Pa da, mislim, ja više radim u pčelinjaku nego Nena, ali... Ja isto više pomažem oko perge. Prelepo. E sad da završimo ovu priču zapravo pričom o čoveku zbog koga ste vi, Nešo, i rešili sve ovo da počnete. Za deda Jovu
jedna specijalna pesma koju je on napisao. Da. Selo moje, rodni zavičaju i seljaci sada dobro znaju. Seljaka ima koji ostariše, omladine tu sad nema više. Samo starci iznemogle babe i svi kažu da sad rade džabe. Na njivama oni bitke biju, na njivama i lekove piju. Skupo seme đubre još i više, zapara je pa se teško diše. Na njivama mnogo štetočina, pa se teško boriti sa njima. Miši, rovci i zlatica luda na krompiru koja pravi čuda. A oj, ženo, mora biti kiše, ja ne mogu izdržati više. Oj, čoveče, muko moja stara, nemoj ovo da te razočara. Dok ne bude mene i uštapa, tu ne može kiša da prokapa. Sve se menja, sem zemlje i neba, da radimo koliko nama treba. O cenama bit će dogovora, jesmo stari, raditi se mora. Divno. Veliki aplauz. Mnogo mi je drago što ste danas bili u Šarenici. Hvala. Evo, u ime cele ekipe, neka vam bude sladak život i vama i svima koji čuvaju srpska sela i koji su vredni. Hvala. Evo vam jedna divna pesma naše dragi Bilje Petković. Ljubav,
First place, prvo mjesto, winner of European Team Chess Champions in 2023, pobjednice Europskog ekipnog šahovskog prvenstva za 2023. ekipa Srbija, Team Serbia. Grandmaster Petke, Sarana Indić, Markić Kandević, team captain, Miloš Zelunović. Molim. A? Meni je puno oči suza, majke. Zašto, draga moja, si vidjela srpske zastave najbolje u Evropi? Tako je. Najbolje u Evropi od 1989. Od kad smo osvojili srebro, nismo imali medalju sa evropskog. Nismo? Ne. A sada? A sad zlato. Dobro. Hajde još jedan aplauz. Hajde, molim vas. Miodrag Perunović sa moje strane. Selektore, dobar dan. Dobar dan. I najbolji od najboljih. Dobro. Velimir Ilić i Teodora Injac. Pa svaka čast. Hvala. Dobrodošli u Šarenicu. Hvala vam što ste došli. I sad ovako, ajde da ispričamo. E, sad naš uvod. Jedna od 17 teket odela na meni, ja sam prolazim kao kolega Top. Ja kažem ne konj. On kaže ne ti nego šah. Ja kažem da, ali dolaze šahisti u emisiju. Tako da svi smo mi pešaci. Na hodniku, svi smo mi pešaci ovde. Selektore, čestitamo. Bravo. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali i kako da vam kažem, puni smo euforije, utisaka, najpozitivnije emocije nosimo i tim pre što Srbija nikada nije osvojila nijednu medalju od svog postanka 2006. godine. U Jugoslaviji bilo je tu brojnih srebrnih i bronzanih, ali nikada zlatna. Da. I ona stvar, kažu futbaleri, kad naši odu na evropsko prvenstvo, mi slavimo 7 dana. A šahisti uzmu u evropsko zlato, kao pa dobro, to se podrazumeva. Da, kao nije šah, kao upravo tako, ali verujte, nije lako. O tome će mnogo bolje da vam kažu naši višestruki prvaci države u muškoj i ženskoj konkurenciji. Puno je tu rada, odricanja. Nije to ni malo lak proces doći do toga. S druge strane, ljudi su počeli naše rezultate i nas kao reprezentaciju i njih kao pojedince da prate tek kada je došlo do same borbe za medalju. Međutim, do tada nas nije baš bilo u medijima. A to tako često biva sa sportom, a ne samo sa šahom. Izvinjenje, ovaj, u ime tih. Veljo, najmlađi član tima, koliko godina, izvini, ovaj, možda nije lepo, ali je u shodno priči 21. U redu. 21 godina. Da. Pa bilo je dosta dramatično, jel da? Pa jeste, da. Ali samim tim je onako slađe sad uživati da. Pa u ovom rezultatu. Do pre poslednja dva dana turnira nisam ni razmišljao o mogućnosti neke medalje. Mislim, pričalo se o tome pre turnira, imamo šanse. Ja o tome stvarno nisam razmišljao. Mislim, došao sam da igram turnir, da dam sve od sebe za reprezentaciju. Ali tek u trenutku kad smo pobedili Englesku pretposlednje kolo, ja sam shvatio da zapravo mi skoro sigurno smo uzeli medalju i onda da se zapravo borimo za zlatnu medalju u posljednje kolu. Tako da oko mi je sve došlo nekako neočekivano. Da si kažem, sanjao o tome kao dečak? Pa jesam, da. Naravno, iskreno. Naravno, da. Da li pojedinačno ili sa reprezentacijom, evropsko prvenstvo i olimpijada su dva najveća takmičenja za šahiste i generalno. Tako da stvarno, to ne sam mogao stvarno samo da sanjam, ali eto, tako da je to ostvarilo se sada. Bravo, svaka čast. Vele majstor, od kada? Dugo je prošlo, 2019. godina, znači sa 17 godina sam postao. Jesi najmlađi? Pa da. Oborio si rekord? Jeste. Ali posle tebe neko još oborio rekord? Jeste, tako je sve. Jeste, da. Onda kaže gosti što si došao ovdje, sve kaže sami i tako dalje. Dama, dame su dobro stajale na turniru, međutim, šta je onda presudilo u nekoj poslednjoj sekundi, bih rekao? Pa jeste, mi, da kažem, nismo imali neku sreću sa žrebom u poslednjem kolu. Izvukle smo izuzetno jaku ekipu Azerbejdžana. One su važile za jedne od favoritkinja da osvoje cijelo takmičenje i praktično su obezbedile medalju i pre nego što su igrale s nama. Su i one bile motivisane jer da su pobedile nas, što se i desilo, imale su neke šanse da budu prve. Tako da se baš namestilo da igramo sa izuzetno jakom, motivisanom ekipom. Tako da imale smo šanse da smo pobedile, mogle smo da budemo treće, ali smo na kraju završile osme, što
mislim, živimo... Nekako se ne slaže to kako ste igrale zapravo sa tim osim mjestom. Pa jeste, mislim, živimo u zemlji, na našu sreću, gde se... Kad se kaže da smo završile osme, ne smatra se nekim uspehom, jer smo navikli da uzimamo medalje u različitim sportovima. Ali smo zaista, da nas je neko pitao prije turnira da li biste bile zadovoljni osmim mestom, bile bismo jer smo na početnoj listi bile tek 15. Tako da je ući u prvih 10 zaista može se reći da je uspeh. A pritom smo od početka, da kažem, ne računajući prvo kolo, igrale samo sa favoritima. Odnosno, praktično je bilo neočekivano da pobedimo bilo koji meč. Igrali smo sa jačim ekipama. Da objasnimo da su tu nijanse u pitanju između tog većeg i ovog mesta. To je, rekao bih, delić sekunde u nekom sportskom životu. Jeste, baš tako. Tako da smo mi u principu zadovoljni. Naravno da nam je malo krivo jer smo bile u šansi, ali moram da kažem da mi, mislim, toliko smo se radovale muškom delu ekipe. Drago nam je što smo bile deo tog istorijskog momenta na bilo koji način, tako da se njihovom uspehu radujemo isto kao i našem. Tako da... Bravo. Ovo je mnogo lepo, Veljo, slažem se. Jeste, slažem se, baš mi je drago. Mi smo malo ćaskali uz muziku pre nego što su vas, evo, i gledalci i šarenice videli u našem studiju, pa smo onako samo... Kolega je pitao kako izgleda što je jedan trening, jesu sluša muzika, da li smete malkice da se opustite, pa da vas upoznamo onako danas baš. Odakle, Velimire, iz kog grada? Ja sam iz Beograda. Pa mislim, eto, pitali ste za trening. Mislim, zavisi, svako ima nekako svoj metod rada i nešto što njemu prija. Vidi, nama iskreno to izgleda kao da mora da bude onako mir, tišina, da je preozbiljno, ali vjerojatno se varamo. Pa da, mislim, ne mora. Mislim, može biti, naravno, pogotovo ako se trenira sa nekim, zajedno sa nekim, pa se igraju trening partije, onda se uglavnom trudi da nekako bude mir i da se to nekako da se imitira kao da je prava partija, da. Ali nekad i može da, ako se radi nekako više opuštenije uz pomoć kompjutera, pošto danas su kompjuteri mnogo bolji od šahista, toliko su napredovali da se više ni ne igra sa njima, zato što nema čovjek nema nikakvu šansu protiv kompjutera, tako da se uglavnom se od njih uči. Tako da nekako, kad vam kompjuter sve pokazuje, onda ne morate nekako ni toliko da se udubite, pa možete malo da pustite muziku, malo da se opuštate i usput da učite. A Teodora, reče Velja da neki put imate protivnika, neki put nemate. Kako trenirate kad nemate protivnika? Pa, mislim, šah je toliko kompleksna igra da on jeste, naravno, sport, ima sportske elemente, ali je... Ima i, da kažete, neke matematičke elemente. Mislim, u pitanju je računica i toliko segmenata igre postoji i svaki šahista pokušava da se unapredi u svakom segmentu. Zato nam nije potreban nužno protivnik, već, kao što je Velja spomenuo, uz pomoć kompjutera pokušavamo da unapredimo sebe. Možemo da igramo sa kompjuterom, možemo da vidimo šta on predlaže, da analiziramo svoje partije, ne više toliko sa trenerom, odnosno sa čovekom, već pomoću kompjutera. Tako da je stvarno kompjuter, sad to može neko da kaže da je dobro, da je loše, ali praktično je zamenio, može da zameni ulogu trenera. I neću pitati za godine, danas ne pitati za godine, ali iz grada, kog? Iz Beograda ili? Iz Beograda. U Beogradu imam 23 godine. Dobro. I objasnijem samo što smo videli na snimku medalju. Da. To je medalja ipak? Pa to je pojedinačna medalja. Znači ovaj turnir jeste bio ekipni za reprezentaciju, ali igra se na 4 table i svaki pojedinac može da osvoji medalju na svojoj tabli. Ja sam uspela da osvojim zlato na prvoj čelnoj tabli. Da, i ispunila sam još jedan cilj, da kažem, što sam negdje zacrtala za ovu godinu, a to je ispunjenje prve velemajstorske norme. Tako je. Tako da sam jako... Budući velemajstor. Bravo, Teodora. Tako, mogu se kažem budući velemajstor. Pa vama je lako. Vama je lako sa ovako divnom decom koja, što razumiju šah, nego što su sjajni gosti, pravo vam kažem s moje strane. Pa ne bih rekao da mi je teško. Nije vam teško. A šta selektore vi radite? Da li kažete, čekaj Velje, zađi ti, uđi ti ili... Pusti moju pesmu. Pa ništa, to su sastanci pre mečeva, kada dobijate protivnike. Vi imate, otprilike znate ko će sa kim da igra ili bar nagađate. I nakon toga, shodno tim protivnicima, vi pravite strategiju, taktiku, određujete koji će to igrači da se suprotstave njihovim igračima, da li neko ima pozitivan posebno ili negativan rezultat. S druge strane,
smatram da je posebno bitno u tim trenucima imati dobru hemiju u timu. Pazite, mi smo bili 10. Startno na listi. Evo, kao što je rekla i Teodora, oni su bili 15. pa su bili 8. Što je opet veliki uspeh. Mi smo bili 10. Pa nismo bili nekako ni u konkurenciji za medalju, a kamoli za zlato. Prvo mesto, da. Međutim... Ali je bilo iznenađenih na kraju. Bilo je. Selektore, lestvica je sada onako prilično visoko. Šta dalje? Pa, postoji svetsko prvenstvo koje se igra na svake 2 godine. I svi pitaju šta dalje i da li može nešto više. Eto, postoji to svetsko prvenstvo. 2 najbolja predstavnika kontinenta idu. Znači, obezbedili ste u stvari put? Obezbedili smo. U ovom slučaju to smo mi Nemci. Vidjet ćemo kada će to biti, polako. Gde će biti. Ali polako, dajte nam se radimo. Tako, radujemo. Malo da se ovaj, da ta muzika kako ide. Kako završite za hemiju? Rekli ste, bili ste 10. Bili smo 10. I u suštini mnogo je lepo da imate pre svega sjajne momke, dobre momke, vaspitane momke, momke koji imaju širinu, koje će poslušaju. Naravno, koji su u sjajnoj formi, koji su sjajni šahisti. I kada vi imate dobru hemiju, što vi rekao ste, nije teško. Nije teško biti selektor. Najveći aplauz za evropske šampione. I želim vam da na svetskom prvenstvu budete 10. Na početku rangu, na planu. Neka budete 10. Da se ponovi ovo. Pa nek se mnogi iznenade. Devojke, pa po medalju. I dalje gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. Draga moja, spremna si? Moram nešto da ti kažem. Kaži. Već skoro 6 godina želim ovo. Ali, pre toga... Gard mi pokaži. Jedna obuka. Kako se staje? Dobro. Dobro, ruka, malo rame. Malo kolena povijena. Staviš rame malo, da štitiš bradu. I koji udarac ti... Šta znamo? Imaš 1-2-1 kombinaciju. Desni kroše. Dobro. Kako ide kroše? Koji je tu udarac? Znači ovako. Dobro. Malo ga... Imaš, da, savije, što je hook, tako zvani. Imaš džabove, to je ono kratko kljucanje što mi rekli. I šta imaš, koji još? To je onaj omiljeni moj. Koji je odozdo? Aperkat? I imaš? I direkt. Direkt, bravo. Ajde sad probaj, kombinaciju. Dobro, nemoj, a ti mi da me udariš, dobro. Pesme! Ovo su rukavice koje su osvajale svetsku medalju. Evropska je bila skoro. Kad je bila mala. A o kome se radi, sad ćete vidjeti. Tako je. The trophy for the best female boxer goes to Sara Ćirković, Serbia! Ovo je tvoje, a nama je drago što si ti naša. Dajte najveći aplauz. E, tako. Izvoli, draga moja. Hvala ti. Sara Ćirković, Sara, dobrodošla. Čestitamo. Hvala, bolje da si našla. Čestitamo na tituli. Mirko Ždralo, poštovanje. Trener, kako ste? Sve dobro, Bogu hvala. Jeste dobro? Kad osvojimo ovakve pehare i medalje, zaista sve je super. Bravo, treneru, i za vas. Hvala, veliki ovaj hvala. Pehar, Saro. Gledam, malo čas gledam te na onoj bini tamo sa ovim peharom. Probao sam malo čas, mnogo je težak, a ti njega držiš kao da je perc. Jedva sam ga držala. Je li ovaj drag jednako kao i evropska titula, Saro? Naravno. Ovo je za najbolju bokserku turnira. Tako je. Jest. Evropsko prvenstvo gde je bilo? U Crnoj Gori. U Crnoj Gori? Da. I ovo je za najbolju bokserku, imaš i osvojila si zlato. Da, jedan pehar je za zlato, koji su dobijali svi koji su uzeli zlato. Da. I ova je za najbolju bokserku ovog evropskog prvenstva. Bravo. Bravo. U pitanju su mlađi senior, je li tako? Tako je. To je do koliko godina? 22. Do 22 godine. Kategorija koja? Do 50. Nećemo da kažemo, nešto od kilograma. Dobro. Je li bilo teško? Je li velika konkurencija? Mislim da u tim godinama već postoji izuzetno teška konkurencija i na evropskom nivou, a ti kao aktualni svetski prvak... Sad si imali još drugi zadatak. Pa bilo je, naravno da je bilo teško, obzirom da sam ja jedna od tamo najmlađih na turniru. Spremali smo se jako, bila sam samouvjerena i išli smo da uzmemo zlato, tako da... Za čas, kako ona to. Pa znaš šta, u bratu, to tako, to sad si gledaš Renicu i kaže, a naša Sara, evo je. Treneru, je li ovo doba Sarine apsolutne dominacije? Pa možemo reći tako. Sara je u prošloj godini zaista imala godinu najbolju u istoriji srpskog boksa uopšteno što se tiče i muške i ženske konkurencije. Sara je u omladinskoj uzrastu i selekciji osvojila evropsko i svetsko prvenstvo u prošloj godini
I na prošlom evropskom omladinskom je također proglašena za najbolju bokserku tog evropskog prvenstva. Kada uzmemo u obzir to da niko nije osvojio zlatnu medalju evropsku omladinsku 24 godine prije Sare, vidimo koliki je to rezultat. Sara je prva u istoriji srpskog boksa koja je osvojila svetsku omladinsku titulu i evo sad evropsku do 22 godine. Takođe još jedan istorijski. Ona to s osmehom ovako prihvata i sve ovo što je rečeno. Da, apsolutno. Ali verovatno u ringu nije baš nasmejana protivnica. Znaju kad je namrgođena da dalje. Htio sam spitam, rekao sam i govorim to uvijek. Čast svima i ruku na srce, ja najviše volim boks. Sve ostalo što je proizašlo iz boksa su dobre neki sportovi možda, ali ovo je plemenita veština. Ovo nije samo rukavice i ajmo juriš, nego jednostavno mnogo se razmišlja, mnogo se pravi se taktika, gleda se protivnik i onda ovako imati dobre boksere vama možda bude i lakše neki situacija. Apsolutno. Pa evo malo pre ste imali u gostima šahiste. Mi često poredimo boks sa šahom jer i tu mora čovjek mnogo da razmišlja koliko god ljudima boks izgledao prosto, zaista potez za potezom i potezu napred se mora razmišljati, a pored toga boks je zaista plemeniti sport i ljudi kroz boks i deca uče da budu i plemeniti ljudi u životu i Sara to svakako jeste i ja sam srećan što sam uspio učestvovati u njenom vaspitanju. Evo, pomenuli ste šahiste, malo čas smo pitali selektora reprezentacije šta dalje mi odmah, jel, da samo brojimo medalje. On kaže, čekajte malo sad da se odmorimo, da predahnemo, bit će svetskog prvenstva. Mi nemamo puno prostora za predah. Imamo već državno prvenstvo sredinom decembra u Novom Pazaru i sljedeća godina nam je kompletno isplanirana. Već imamo kompletan plan priprema. Već u januaru imamo bazične pripreme. Kraj februara kvalifikacije za olimpijske igre i u aprilu imamo seniorsko evropsko prvenstvo u Beogradu za muškarce i devojke, tako da to je jedan od pikova forme. Ozbiljna godina u smislu. A svakako olimpijske igre su cilj. Da, ja sam upisao već dva zlata za Saru do olimpijskih igara u Parizu. Sad ćemo videti. Da, jurimo medalju i u Parizu. Draga moja, devojke u boksu nije novina. Gledamo to, ima već to dugi niz godina. Zašto si se ti odlučila za boks? Pa ne znam, nešto me je privuklo. Čula sam od drugarice da se otvorio u mom gradu bokserski klub, pa sam eto htjela da probam i eto ona je odustala, ali ja sam nastavila se bavim boksom, tako da... Je li naporno, je teško? Mislim, ono ja gledam što gledam sa filmova i sa eventualno nekih treninga, to je gomila dana preskakanja preko konopa, udaranja u krušku, udaranja u džakove. Jes, teško je. Ima zaista mnogo odricanja. Slabo smo i kući, stalno smo po pripremama. Ne budem na slavi. Evo, tri godine za redom nisam, na primjer, bila. Da, rođendan, neki važni datumi sa porodicom. Ali prosto meni nije teško i nije mi krivo jer radim ono što volim i onako kad na kraju uspijem da evo uzmem zlato, praštaju svi. Da, da. I onda je brisanje prašine sa ovoga u kući izuzetno i zadovoljno. I reci mi, izvinja se, kad bi došla na slavu i na proslavu i sad kreneš na sarmu i Mirko zove kaže hej, lakše sa sarmom, molim te, posti samo piletina ili salata bez ulja, bez ičega, moramo kilažu da držimo za kategoriju. Jel ima takve stvari? Pa ima. Ne, ja više na telefon. Da pozdravimo tvoj bratunac i treneru. Zvornik? Mi smo iz Zvornika, inače Sara je isto u mom klubu u Zvorniku, a u Bratuncu živi, njeni roditelji i porodica. I još jedna stvar koja je zanimljiva za Saru, njeni roditelji su isto podnijeli veliku žrtvu. Tri godine su je za redom skoro svakodnevno vozili do Zvornika na treninge, a udaljenost je 45 km, što svakako nije malo u jednom pravcu. Pa mogla to i da pretrči? Sad već trči. Sad već može. Da se za trening. Imamo li mladih talenata još? Kako ne. Sad je zaista Sara je pokrenula lavinu i što se tiče ženskog boksa, a inače što se tiče ženske reprezentacije Srbije, zaista imamo ozbiljne takmičenje. Imaćemo sa kim da slavimo nove uspehe. Da. Sve čestitke, još jednom pozdrav za mamu i tatu. A vama svaka čast takođe. Hvala što ste bili. Hvala vam. Keva, još jednom za vas. Moj život je
malo sam te živeo. Od mene si sreću vešto skrivao. Stani, danas nju sam video. Izdaleka kako ide s njom i kuneo. Stani, danas nju sam video. Izdaleka kako ide s njom i kuneo. Kući doneo i dok lutam drugovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci i dok lutam drugovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci. Pa te ne bude i ne mogu više da te probude. Kad se duša s telom rastavi ti živote uzmi svoje ljubi ostavi. Kad se duša s telom rastavi ti živote uzmi svoje, ljubi ostavi. S njom bi tebe tako teško lako podneo. S njom bih osme svako veče kući doneo. I dok lutam drumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci. I dok lutam drumovima uvek znao bih da je kuća tamo gde su njeni poljubci. Kebo, izvoli. Dragane, izvolite. Pridruži nam se. Sedite. Da pevamo zajedno Moj život. Kako da ne? Čekaj, otkud ova pesma sad kod tebe? Od Kamionđija do Kebe? Pa, dopada mi se ta serija, imala je dušu i ima dušu, naravno. I gledao sam je pažljivo. A tu pesmu kad sam prvi put čuo, izveo je Tika Stanić. Biće prilike i zajedno to da otpevamo. Sigurno. A komponovao je Vlada Grajić, direktor PGP RTS-a, i dao mi je prava da je presnimim. I mnogo mi se sviđa ta pesma i poželeo sam da je uvrstim u repertoar. I sad smo ovako uživo otpevali prvi put sa velikim orkestrom. Nadam se da je gospodin Franjo zadovoljan. Evo, predstavljamo što vanje. Pozdrav. Frano Lasić, naš gost također. Cenim gospodina i njegov rad. Hvala lijepo, hvala lijepo. Dugo se znamo. Došli gospodine Lasić. Hvala lijepo gospodine Kebo, hvala lijepo što sam ovdje sa vama. Ponovo. Ponovo. Ponovo, a Boga mi davno je bilo. Pa ima jedno, pa skoro dve godine. Nemojte, tako da mi izgleda da... Ali nećemo da brojimo. Ne. Znate šta, gospodine Lasiću? Mene toliko sekira. Što mi godine više idu, to mi brže godine prolaze. Ja htjela da kažem, nije zadnja klapa. Ja mislim da je to nešto iz svemira na nas. Jer kad sam imao 18 godina, onda znaš, imaš neki, recimo, dogovor sa nekom djevojkom ili nešto. Pa tjedan dana ne može da prođe za godinu dana. E, ali to je druga priča. Tad smo se 7 dana ranije dogovarali, vidimo se tad i tad, tu i tu. I niko nije smeo da promeni to. Jer ako ona ne dođe, više se nikad neće biti. Nije bilo mobitela, ništa. A danas se menja dogovor u sekundi 17 puta. Ne valja. Ne valja? Ne. Bila bolja ono naše vreme romantike i očekivanja kada mi Džigerica igrala 7 dana. Ali da vam kažem... A pismo... Pa čekaš pismo, a nema poštara nigdje. Nikada donese na to odgovor. A znate kako, gospodine Franjo, dragi, samo jedan kratak prekid, ali muzički intermeco, uvijek. Jedan F dur za našeg dragog Franja. Dok palme nisu grane i cijela varoš spi, nekare
Stvarno, ko vam je rekao da nećete pevati u Šarenici? Ljagane, svaki bravo, put napravite Kebo. Spektakl. Zato je Šarenica da se malo... Jesmo vas iznenadili, gospodine Lazić? Bog da. Jel da? I neki smo nećemo pevati, ali pevali ste. Šta je život bez iznenađenja? Da. To svaki dan malo i onda se malo streseš, ali lijepo je kad su lijepa iznenađenja. Kažete mi, jel bi se Keba uklopio uz vas i klap? Apsolutno. Jel da? Uf, dobar šlagvor. Ali to nije poziv, da znaš, samo polako. Moramo da jedan poziv uputimo i gledalcima Šarenice. Gde da dođu i u čemu da uživaju? Aha, da, da. Koncert. Evo sad sedmu godinu za redom radim prednovogodišnji koncert sa klapom. Dakle, što hoću napraviti, što sam radio do sadašnjih godina, pošto ja uvijek kažem, ja nisam pjevač, ja sam glumac. E sad sam to htio da kažem. Jel smo ovdje u društvu jednog pjevača, jednog glumca ili dva pjevača? To sam htio da kažem posle ovog nastupa. Ne, ja nisam pjevač. Ja odmah se ovako ograđujem. Jer što znači, na koncertu ako nešto farš otpjevaš, onda te niko neće zamjeriti. Kažem, ovaj glumac, nema veze. Dobro, u svakom slučaju, sedmu godinu za redom sa klapom. Što radimo? Obrade, ja sam kao klinac pjevao u ovim klapama i onda mi se to svidlo. Klapska pjesma je, znaš kako, svaki glas je za sebe instrument. I onda sam htio napraviti što sam radio već do sada, radit ću ove godine ponovno. Dakle, obrade nekih starih popularnih pjesama, što domaćih, što stranih, u klapskoj obradi. Dakle, 1. decembra u 8 sati na večer u Dječjem kulturnom centru Takovskoj 8 imamo koncert u 8 sati, sam rekao, i ovaj... Naravno, ukoliko hoćete doći, ja volio bih da dođete, da zajedno sa nama zapjevate ili da se razveselite. Karte se mogu nabaviti preko Tiket Ceresa. A onda odmah nakon toga imamo 4. decembra imamo u Somboru, u ovoj poznatoj gradskoj kavani. I onda, isto u 8 sati. Dobro. Onda imamo 5. decembra u Novom Sadu u Nisovoj svečanoj dvorani, isto u 8 sati. Najveće to preko Geeks RS. Koga interesuje. Geeks, tako. Dobro. Nabavljaju karte. I 6. imamo u Leskovcu, u pozorištu. U Leskovcu to će biti interesantno. Da. Repertoar me interesuje. Rekli ste obrade. Obrade, da. Svega tu ima. Ima i popularnih domaćih i stranih pjesama, starih. Dakle, što sam ja htio? Ja sam htio napraviti zapravo nešto kao autobiografiju. Aha. Kad sam rođen, pa od tih godina nadalje sa hitovima koji su bili popularni te godine. Godina. Malo staro, malo klapa? Novo. Klapa se zove Koluri ili Boje. Koluri. Koluri. Dobro. Ja već čujem gitare i onako more gitare, i vino. Mandoline, onda šum mora pa, i da, tako. Kebo, taj paket šet, ovaj, morski, je li dobar? Odličan šlagvord. Pažljivo sam slušao šta Franja kaže i poručujem svima da dođu i da čuju te, a pogotovo klape. Obožavam to. Prvi put sam u Splitu čuo jednu pesmu koja će uskoro, naravno uz odobrenje autora, se naći na mom repertoaru. Ne diraj moju ljubav, Franja sigurno zna koja je pesma. Naravno. To je bio događaj slušati klape kako to u... Ali možeš ti to akapela da uradiš sad ovdje? Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju bol, previše je suza bilo u životu mom. Da vreme rane leči, ne mirim se sa tim. Znam da samo ona može moju sreću vrati. Pa nema to je čudo. To će biti... I jedna priča kaže da ova Šarenica trajala dugo do noći, a vi nećete vidjeti šta se sve dešavalo, jer ćemo nešto sačuvati. Trisularacu! Trisularacu! Ovo je posljednja klapa! Posljednja klapa za danas! Kadar na nas, molim vas! Posljednja klapa! Kut Golija za kraj, vidimo se sutra! I vidimo se sljedećeg vikenda. Ćao svima, hvala! Hvala! Hvala lijepo.
Hop, hop, hop.